da su i dalje stegnuti, da i Da. dalje se osjećaju velike posljedice svega toga i da i dalje kada bi sad napravio neku anketu da li je Novak rado viđen gost u Australiji, da bi verovatno i to fina većina ljudi rekla ne. I zato opet znamo kakav je Novakov stav generalno i kako hrišćanski gleda na sve i kako i odmah je tada rekao da neće imati problem ako mu se dozvoli da dođe u Australiju ponovo, da voli Australiju, da voli tamošnji narod, da voli tamo da igra i tako dalje i tako dalje. Ali to će dosta brzo da se zna. Jer evo, samo što nije došla na maltene nova godina, još pa su počeo da mucam koliko se plašim te nove godine. Još samo 3 meseca. I da. Ajde, bit će ovo na sve, Ništa, ajde djani, sve. polako. Da. Da. Ovakve stvari se nama stalno dešavaju, Sve. tako da ovde je jako bitno da se ne ode previše u smeh, jer onda neće uzeti Ne, da mislim da nam sneg baš i treba, u stvari, da je to jedino rešenje protiv svega ovoga, tako da... Viš da je pomoglo ovo moje crveno pozitivno da Jest. to tako se prizove neka energija, baš kao što prizivamo da bude sjajna energija i u ovom duelu Vučilića i Đokovića. Videli ste kratko kadrove sa duela koji nas očekuje za nekoliko minuta. I Viško, pokazali su tu energiju Ivane isto, Izraelci koliko vole, čak i suze onog dečaka.